Pa da, ako pretaraju u tom, onda opšine rudu. Od kola, kako se nekad brkovi potkrasivaju? Gdje je batuka? Da čujemo. Obzinu rudu. Da. Pa sikiricom oko rude. Taka, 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 taka. Ošta sikiricom, ono malo. Ili daju neku sikiricu, neko malo, Ne, ne, to znali su oni to. Sigurnije od on sam to, Znači, tako su nekad potkrasivali brkovi? Da, ono kad već jako, na njemu je jednu, da. Da može da obalavi. Da, da. Da ono što visi, da ne udari po usima. Thank you.